Dobro večer, poštovani gledalci, počinje TV Slagalica, a dobro znate da je u toku polufinale. Juče smo dobili prvog polufinalistu, a sutra ćemo dobiti i drugog polufinalistu. Ali da vidimo prvo ko su naši takmičari na plavoj poziciji, ko se izborio do ovde. Dejan Mršević, dobro večer. Dobro večer, Kristina. Šta da kažemo, vi ste na master studijama, je li tako? Pa tako da kažem, još malo, da. Kakav je bio put, evo do... pa težak, poprilično. Četvrtfinala sam baš imao, pa i u osmini finala. Tu je malo više i sreća odlučila, ali eto me, tu sam gde sam. Sa vama uvek napeto i neizvesno. Pa izgleda tako bilo i prošli put, tako i sada. Želim ja vam mnogo sreće i da zadržite taj osmeh do sutra uveče. Marko Stamenković na crvenoj poziciji večeras, dobro večer i vama. Vi ste diplomirani ekonomista, čestitke, pre mesec dana ste diplomirali. Sad tražimo posao. Pa da. Želim vam mnogo sreće u tome. Kakav je bio vaš put ovde sad u TV Slagalici? Pa, nije bio lak. Četvrtfinala je bilo baš neizvesno. Kako mi volimo svi gledoci i ekipa TV Slagalice. Pa ja se nadam da će on to i večeras biti neizvesno. Takvi su nam takmičari izgleda. Želimo obojici mnogo sreće. Jedva čekam da počnemo. Prva igra, naravno, Slagalica. Dejan večeras prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. U prvom delu igra slova su... Stop. I, R, I. Stop. Stop. V, K. Stop. O, I. Stop. Stop. TV. Stop. TO. Stop. R. Vreme. Isteklo nam je vreme. Dejani? 8, takođe. Marko isto ima 8, da čujemo Dejani reč. Kako ste rekli? Otvoriti. Vaša? Okriviti. Okriviti. E, a mi imamo spojenu reč od dva takmičara, to je krivotvoriti, 12 slova. Da vidimo, Marko, kako ćete sad vi snaći. Izvolite, birajte. Stop, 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 stop. A, S, I? Stop, stop, stop. R, T, I? Stop, stop, stop. M, T, I? Stop. A, R, G. Vreme. Ovaj put, Marko? Opet os. 12, da vidimo. Dajde da vidimo, Den. Magistrirati. Vaša je bila? Masirati. Magistri, pa to je u vašem sad, u duhu. Jeste, i naša reč je magistrirati 12 slova, svaka čast, Den. Hvala. A sada je na redu igra s brojevima, Den. Prvi bira broj, bit će? Stop, stop, stop. 293. Stop. Koristit ćemo. Stop, stop, 2199, 20 i 75 vreme.
Na izgled lako, ali? 2.94. Vi, Marko? 75. Dobro, imamo. 20 puta otvorena zagrada, 9 plus 2, zatvorena zagrada, plus 75, minus 1. To je broj koji ste prijavili, 10 poena za vas, a evo šta kaže kompjuter za 293. 75 plus u zagradi 20 minus 1, put u drugoj zagradi 9 plus 2, plus 9. Da čujemo ekonomistu. Birite. Stop, stop, stop. 609, koristit ćemo. Stop, stop, stop. 3, 1, 1, 7, 15 i 25 vreme. Je li bolje ovaj put? 614. Ja 613. Vi 613, eto bliži ste Deni za jedan, izvolite. 15 puta otvorena zagrada, 25 plus 7 puta 3, puta 3, zatvorena zagrada, minus 1, minus 1. Šta sam pratio ja? Nije baš to taj broj Dene koji ste prijavili. Evo Marku šanse za prve poene, da čujem. 25 puta 3. Puta otvorena zagrada, 7 plus 1, zatvorena zagrada, plus 15 i minus 1. To je to. 10 poena za vas, Marko. Evo šta kaže kompjuter za 609. Otvorene dve zagrade, 25 minus 1, zatvorena prva zagrada, puta 3 plus 15, zatvorena druga zagrada, puta 7. Biće bolje u trećoj igri, korak po korak. Je li tako, Dejane? Evo prvog. Evo prvog za vas. U pitanju je troslovna reč. Rat. Ne. Rok. Nije. U književnosti može pripadati sreći. Dalje. Dalje. Može biti jedinica. Kec. Ne. Džul. Ne. Na filmu se odnosi na Rudara i Rajana. To je... Red. Ne. Marko. Daj. Idemo dalje. Kod Puškina ima veze s kapetanom. Šta beše to? Kći možda, nisam siguran. Tako je, kći. 9 poena za vas, Dejane. Evo poslednja dva koraka. O jednoj lepoj pevaju Bajaga i Balašević. Prvi o Ribarevoj, drugi o Protivnoj. Pesma Lepa Janja Ribareva kći i Lepa Protivna kći. Kći sreće je roman Izabele Allende. Filmovi Rudareva kći i Rajanova kći, a roman Kapetanova kći. Da vidimo kakve korake za vas imamo, Marko. Evo prvog. Vrsta je drame. Daj. Možda Romeo i Julija. Ne. Naslov je Šekirine pesme. Slušajte Šekiru. Daj. Ne baš. Rabiosa. Kao doktora glumio ga je Joseph Weizmann. No. Ponovite. No. Tako je, 17 poena za vas, Marko. Odlično. Dr. Julius No je neprijatelj glavnog junaka iz prvog filma o Jamesu Bondu. Dr. No ima veze sa azot monoksidom. NO je hemijska formula azot monoksida. Može biti i veznik i rečica. Kao strip junak je mister, poslednji korak, hemijski simbol nobeliuma. A No je vrsta japanske lirske drame. Tražimo dobitnu kombinaciju znakova. Prvi na potezu će biti Dejan i kaže... Dva skočka, dva trefa. Dobro.
ništa nema. Dva pika, dva herca. Jedan i na mesto. Herci, tri karoa. Jedan na mesto. Herci, tri zvezde. Dva, jedan na mesto. Tri zvezde, pika. Tri na mesto. Zvezda, karo, zvezda, pik. Da imamo, da li ste imali sreće? Jeste, 10 poena za vas. Odlično, Dejane. Marko, hajde da bude fantastično. Izvolite. Tref, tref, pik, pik. Jedan i na mesto. Pik i 3 herca. Isto. Karo, pik, karo, karo. Nema pogodaka. Jasno je sad, bar nešto. Pik, zvezda, tref zvezda. Marko, molim vas, razmislite malo. Herc, skočko, skočko, pik. Tri na mestu, pali jedan. Herc, skočko, skočko, tref. To je to, bravo Marko, svaka čast. Prošlo je skočko, stigli smo do spojnice. Spremni, Dejane, za svoj deo igre. Da vidim. Evo šta imamo za vas. Profesionalni bokserski šampioni sveta u teškoj kategoriji i godine prve titule. Mike Tyson? Ovo će jako teško ići. Šta da radimo, Dejane, moramo? 1986. Znam kako vam je. Jack Dempsey? 1930. Max Schmeling? 1930. Muhammad Ali? 1964. George Foreman. 1992. Joe Louis. 1952. Vladimir Kličko. Možda 2000-ta. Rocky Marciano. 1973. Lennox Lewis. 1922. 2015. Pa dobro je, lepo. Četiri evo imamo za vas, Marko. Najgore je prošlo. Jack Dempsey. 1919. George Foreman. 1973. Joe Louis. 1952. Rocky Marciano. 1952. Dobro, evo ja. Kao znam, Joe Louis. 1937. Da vidimo da li će se vama svidjeti vaše spojnice. Za vas imamo sledeće. Filmovi i stvarne ženske ličnosti u njima. Bilo jednom u Hollywoodu. Sharon Tate. Sati. Virginia Woolf. Miljenica. Billie Jean King. Kraljica. Elizabeta II. Dama. Billie Jean King. Čelična dama. Margaret Thatcher. Moja Afrika. Karen Blixen. Monstrum. Eileen Wuornos. Borba polova. Billie Jean King. I Agora. Hipatija. Lepo. Evo imamo dva. Miljenica, Denis, vas. Aung San Suu Kyi. Dobro zvuči. Aung San Suu Kyi. Tamo da ponovite umesto mene, Miljenica Ana od Velike Britanije. Da vidimo ko će biti brži u našoj igri, ko zna zna. Slušamo prvo pitanje. Asteroid B612 je dom naslovnog junaka kog slavnog književnog dela iz 1943. godine? Deni. Možda Mali princ. Tako je. Koje ime dele kviz RTS-a emitovano 2006. do 2011. godine i film Veljka Bulajića o posleratnoj izgradnji fabričkog generatora? Šta kaže Marko? Visoki napon. Tako je. Koja evropska država jedina na svetu ima monarha koji se bira na demokratskim izborima u drugoj državi? Marko? Andora. Tako je. Pitanje predsednik Francuski. Idemo na četvrto pitanje. Koji je najmanji dvocifren prost broj?
Šta kaže Dejan? 11. Tako, idemo na peto pitanje. Radnja opere Madame Butterfly odvija se početkom 20. veka u kom japanskom gradu, kasnije pogođenom atomskom bombom? Dejane? Hirošima. Ne, Marko. Nagasaki. Stigli smo do šestog pitanja. Finski slikar Akseli Galen Kalela, najpoznatiji po prikazima scene iz kog čuvenog epa? Brže bio Dejan. Možda o Gilgamešu. Ne. Kalevala. Tako je. Idemo na sedmo pitanje. Kojom rečju grčkog porekla se u žargonu naziva uređaj teleprompter koji TV spikerima pomaže u čitanju teksta? Marko. Idiot. Tačno. Idemo na osmo pitanje. Koji pridev stoji uz ime Dalibor u nazivu rock benda iz Vranja? Nježni. Kult razuma i kult vrhovnog bića bile su religije kratkog veka, nastale tokom koje revolucije? Tokom buržovske revolucije, francuske buržovske revolucije. Idemo na poslednje pitanje. Nakon tri sezone u Sacramento Kingsima, u koji NBA tim je novembra 2020. godine prešao Bogdan Bogdanović? Dejane. U Atlanta Hawks-e. Tako je. Došlo je do malog preokreta da vidimo kako ćemo završiti ovaj prvi polufinalni susret. Dejane, napeto, vi tako volite. Koje polje birate? V4. Azot. Kiselina. Ne. V3. Slovo. N. Tako je. Možda konačno. Broj konačno. Ne. B4. Drvo. Da možda konačno nije neutron. Nije. B3. Jagoda. Šta bi moglo da bude? Ćemo dalje. B2. Stribor. Da nije možda konačno skup? Ne. B1. Čudesna. Dalje. Vidi se da ste mladi. G4. Glava. Da nije pod B šuma. Jeste. Možda konačno. Da nije pod G šećer. Ne. G3. G3. Svedok. G2. Češka. Kruna pod G. Tako je. Konačno. Car. Ne. A1. Zvezda. Konačno Norveška. Ponovite, Norveška. Jeste, čuli su vas. Jeste, Norveška je rešenje prve asocijacije, odlično. Rešenje kolone A, more, kolone B, šuma, crtani film, Marko, čudesna šuma, jedan stari, stari crtani film, bajka Ivane Brlić Mažuranić, šuma Striborova, šumske jagode, kolonu smo odmah otvorili, N i krune valute Islanda i Češke, krunski svedok što je znao Dejan, konačno rešenje, Norveško more, deo Severno Atlantika, pesma Beatlesa i roman Haruki Murakami je Norveška šuma, slovo N je auto oznaka Norveška i krune je Norveška valuta. Otvorite polje. A1. A1. Kucanje. Pod A vrat. Ne. A2. Violina. Srce pod A. Tako je, slušaju se pesme. Konačno? Žila. Ne. B1. Sunce. Pod B zvezda. Ne. B2. Brzina. Svetlost pod B. Jeste. Konačno možda? Dalje. V1. Klub. Konačno udar. Nije. V2. Čuvar. Noć pod V. A konačno? Dan. Nije. G1. Cipele. John pod G. Nije. G2. Par. Ples. Pod G. Sve ste otvorili Dejane. Ajde sad još konačno. Škola možda konačno. A ne ima. Škola nije. Marko. Daj. Možda godina konačno ima i to. Tu smo, Dejane. Kad se sedite vi, javite. Marko, vi? Daj.
Vuk, konačno. Ne. Ritam, konačno. Nije. Ne mogu da pomažem. Bal, konačno. Nije. Tu vam smeta svetlost. Dalje. Možda smena, konačno. I srce. Dalje. Dalje ja. Da. Evo, tama. Tama je rešenje ove druge asocijacije. Kolona A, pesma, što znao Dejan, naravno, Lepe Lukić, Srce moje violina, sportska fraza Ostaviti srce na terenu, kolona B, Parizovo gradom svetlosti, Svetlosna godina, Van Gogova slika Zvezdana noć, kolona V, i kolona G, film Prljavi ples. Ali moglo je biti ples s vukovima. Konačno rešenje je novela Josefa Konrada, Srce tame, po kojoj je snimljen film Apokalipsa danas. Svetlost i tama su antonimi. Noć i tama su jasna asocijacija. A tu je domaći film Tamna je noć, dobitnik Zlatne palme u Kanu, film Ples u tami, Larsa von Trira. Kao što smo i najavili, bilo je veoma neizvesno i dalje, samo 12 poena razlike, da vidimo rezultat. Dejan za sad ima 115 poena, Marko ima 127. Bravo Marko, napravili ste preokret. U početku je bilo malo slabije, ali vratili ste se... Skočko je bio baš... Skočko, da, Dejan i ja smo stvarno vas podržavali, ali nismo mogli da vam kažemo. Niste nikako videli da fali. Da, dobro, ali posle koncentracije je bila na nivou, bili ste fantastični, prešli u vojstvo i radujemo se sutra da gledamo ovaj... Biće, mora da bude, mora da bude, obećali smo našim gledalcima. Dejane, hvala vam, bilo je izuzetno napeto. Pa i za nas je bilo napeto, isto tako. Jeste, ali fantastičan ste protivnik, bodrili ste sve vreme, ovih prvih nekoliko igara, vidim da vam je bilo i žao kad Marko ne osvoji. Pa kada nije mogo skočka pogoditi. Da, oboje smo ovde da znate, doživljavali razne slomove. Dejane, fantastični ste bili, ovo je dostižno, znate i vi, Marko, već sutra u prvoj igri, biće neizvesno do samog kraja, kogod sutra doprođe u finale, bit će potpuno zasluženo. Čestitke obojici, zaista tako mladi i tako fantastični. Obojici vam želim mnogo sreće. Vama, dragi gledalci, zakazujem sastanak sutra večer na isto mesto, isto vreme, pa da vidimo koji će to od ova dva fantastična momka proći u finale 136. ciklusa TV Slagalice. Ostanite uz naše programe. Doviđenje.